Dočekali su i ovaj trenutak. Tarasimov i Matej Matejević su se pomirili na sinoćnoj žurke, sudeći po prizoru odlučili da ponovo zajedno dele postelju. Naime, iako se Taras sutra udaje za drugog čoveka Filipa Đukića, kako nalaže ovonedeljni zadatak u Zadruzi 3, čini se da nakon 5 meseci turbulentnog odnosa veza Tare i Mateje napokon postaje stabilna. Detaljnije o ovome možete pronaći na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.